A pošto dolazim sa najbolje i najveće turističke destinacije trenutno u Srbiji, sa Zlatibora, želeo sam najbolje obrazovanje iz oblasti turizma za sebe. Nisam imao nikakvo specifično mišljenje o Univerzitetu Singidunum, ali su me posavetovali hotelijeri i vodeći ljudi turizma na Zlatiboru da upišem ovaj fakultet iz prostog razloga što su smatrali da je ovde najbolji kvalitet nastave i da ću ovde steći sve ono što je potrebno za jednog budućeg menadžera. Kada sam došao na Univerzitet Singidunum, nijednog trenutka se nisam pokajao. Shvatio sam da sam na pravom mestu i da je sve ono što su mi oni pričali, što su me savjetovali ovde baš tako. Što se tiče budućnosti i trenutka kada ti završiš fakultet, da li već sada imaš neke, da kažemo, planove i da li se nadaš nekom dobrom zaposlenju ili si u strahu da možda posle neće biti posla? Naravno da imam svoje planove, ja sam zacrtao ciljeve već na startu svog školovanja kuda želim da idem dalje, ali ono što je specifično je da naš fakultet pruža studentima mogućnost da obavljaju stručnu praksu već na 3. i 4. godini studija. Tokom te prakse mi se upoznajemo sa tržištem rada i samim poslodavcima i vidimo koji su zahtevi tržišta na koje mi pokušavamo da odgovorimo. To je jedno veliko radno iskustvo koje mi stičemo već tada i u tim trenucima se mi opredeljujemo kuda želimo da nastavimo dalje. Ja već sada imam svoje vizije i ciljeve i nadam se da ću ih ostvariti. Univerzitet Singidunum je nastao sa željom da budućoj poslovnoj eliti Srbije i okolnih država obezbedi moderna znanja koja će obrazovati kompetentne i sposobne lidere sa ciljem da grade uspešne karijere i doprinesu razvoju svog poslovnog okruženja. Bio sam jako skeptičan kad sam upisao poslovni fakultet jer sam došao iz jedne totalno drugačije sredine, završio sam srednju muzičku školu, ali vremenom sam uvideo da mi se ovo jako sviđa i sada sam jako zadovoljan. Da li bi mogli nešto više od tebe da čujemo o samom odnosu profesor-student? Kakav i rektor i profesori uopšte imaju, da kažemo, odnos, to jest ideju učenja samih studenta ovde na univerzitetu? Pa, svi profesori, kao i sam rektor na čelu univerziteta, brinu o tome da budu jako dostupni studentima, van konsultacija pogotovo. I ono što je jako bitno je da sam rektor nas podstiče da sada tokom studiranja osmislimo nekako svoju budućnost i da osmislimo čime ćemo se baviti u životom i svi profesori zajedno sa njim nam pomažu da možda i usmeravaju da to što smo zamislili da to i ostvarimo. Da li možemo da čujemo nešto više o samoj atmosferi koja je na fakultetu i nekim aktivnostima mimo predavanja? Od dodatnih aktivnosti studentski parlament je krenuo u rad sa jednim novim konceptom. Znači imamo debatni klub kao jednu sekciju, imamo sportsku sekciju i međunarodne odnose. Svaka radna grupa koja je oformljena bavi se tim pitanjima. Znači debatni klub uključujemo studente da kako da nauče da razgovaraju, kako da nauče da kasnije u budućnosti neke probleme prevazilaze komunikacijom. Međunarodni odnosi pokušavamo da uključujemo studente u razne seminare kako u zemlji, tako i u inostranstvu, a sportska sekcija kao jedna radna grupa pomaže da studenti ostanu u fizičkoj kondiciji i jako studiraju, jako imaju možda manje vremena za bavljanje sporta.